Mala baš nije htjela krenuti, jel? Ko da je ne znaš. Unca stiše, pliče se diše. Jedan brat manje. Tetovaža više. Neću Homeri moć ovako. A šta da radi? Ne znam, sine. Ne znam, udaj se. Zezam. Hajde da se ispalim. Ja neću da budem kod ti. Pa nemoj. Razumiješ, neću. Nemoj. Možemo sad nešto veselo? Šta hoćeš?